Dragi prijatelji, na početku ovog videa želim sve da vas pozdravim i da vam kažem da pažljivo pogledate ovaj video za sve one koje interesuje ova tema. U ovom videu ćete vidjeti nešto što nikada niste videli, čuti nešto što nikada niste čuli, kao što sam ja prvi put videla i čula. Sve se dešavalo na slavi Svete Petke u Jaši u Rumuniji 14. oktobra ove godine, kada je pokrov Presvete Bogorodice kod nas, a u stvari, pošto se kalendar razlikuje u Rumuniji kod nas za dve nedelje, oni slave Svetu Petku 14. oktobra, a mi 27. oktobra. Ja sam recimo slučajno otišla, nisam znala da je slava, htela sam da odem još jednom do kraja godine, da se poklonim oštima Svete Petke u Rumuniju i tako nam se put otvorio, kupili smo karte, sačekali i otišle. Pre nego što smo otišli, saznali smo da je tada slava. Međutim, ono što smo tamo doživele, to se ne može opisati. Mi to nismo mogle ni da zamislimo, ni da planiramo. Nismo znale program, ništa. Rumuni slave Svetu Petku onako kako niko ne slavi. Sveta Petka je izabrala pravo mesto za sebe, gde će da budu njene mošti i gde se osjeća ljubav, vera. Rumuni su stvarno veliki vernici i iz celog sveta su ljudi došli. Vidjet ćete u produžetku sve, međutim vidjet ćete nešto što sam ja tamo doživjela. Prvo sam mislila da to ne pričam o tome, da se možda o tome ne pričam. Međutim, sam odlučila ipak da vam kažem, ispričam što se meni lično tamo desilo, jer nam Bog daje čuda da bi nas utvrdio u veri, a može to nekom i da pomogne i da vas recimo možda podstakne da iduće godine, kada bude slava opet Svetoj Petki, da odete. Kažu, Svetoj Petki se uvek treba pokloniti, ali posebno kada je njena slava 14. oktobra. Budite pažljivi, budite strpljivi i pogledajte ovaj video, nije kratak, ali ja želim da ga prikažem onako kako je bilo od početka do kraja, da biste se osjećali, kako vi kažete, kao da ste bili. Postoji drugi deo videa, koji će biti sledeći video posle ovog, gde ću vam otkriti nešto što sam tamo doživjela, što samo znaju moja deca i ja. Međutim, opet sam odlučila da podelim sa vama zbog Svete Petke, zbog vere. I to je nešto neopisivo. Mislim da ćete biti šokirani kada budete saznali. I tako da preporučujem, evo pogledajte ovaj video do kraja koji se dešava u nastavku kroz u Jaši u Rumuniji. Pa onda sačekajte sljedeći video kada ću vam otkriti nešto što se je mene šokiralo iskreno i što sam ja doživjela. Eto, uživajte u videu i shvatite da su Sveta Petka i Sveti Vasilije Ostroški živi sveci. Mi imamo predivnu vezu iz Londona za Jaši, direktno ide avion, Wizz Air vozi i mi smo, što je dobro, noću putovale, stigle u 4 sata u hotel i ostavila stvari i ovo je sada 5 sati ujutru, ulice Jašija, ovo što sada vidite. Ljudi šetaju kao da je dan. Kao da je dan i to je nešto neopisivo. Mi smo, znači, izašle iz hotela i znali smo da je danas 14. oktobra slava Svetoj Petki i krenule smo prema crkvi koju, evo malo vidite u pozadini ovo što svetli, i već smo naišli na ulicu gde ljudi čekaju, znači od ranog jutra, ko zna od koliko sati, sa stolicama, jer ne mogu da stoje celog dana, gde će ovde kasnije biti liturgija koju ćete videti, liturgija za ceo grad, za ceo svet, za sve one koji su došli, ali pre toga, znači ovo je 5 ujutru, vidjet ćete dešavanja, nešto stvarno neopisivo što mi nismo mogli ni da zamislimo. Ja nisam mogla da zamislim da tako nešto postoji. Vidite ogradu na sve strane, sve je ograđeno. Čak ni to nismo znale šta to treba da znači. Evo pogledajte, ulazimo na kapiju u crkvu gdje ovdje je patrijaršija moldovska i čovjek je na kapiji zatvara. Međutim, ja ga pitam da nas pusti da uđemo unutra i on otvara kapiju i to su nam prva vrata se otvorila da uđemo u patrijaršiju, znači u ovom delu gde su mošti Svete Petke.
Mi smo krenule na dole, ljudi su išli gore dole, nismo uopšte znale gde se nalaze Moštice te petke, gde se šta nalazi, ništa nismo znale, nikakav plan nismo imale. Međutim, imaju oni YouTube kanal i gledali smo da su njene mošti van crkve, znači iznešene, već desetak dana i ljudi u koloni prolaze pored njene moštiju, dan i noć čekaju. Tu kolonu smo znači videle na YouTube kanalu od Patrijaršije koja je šerovala te videe i tu su bile mnoge žene iz Srbije koje su pričale u tim snimcima da su došle žene koje dolaze preko 20 godina. Postoji jedan video koji sam ja šerovala na Facebooku, naša žena iz Srbije koja preko 20 godina dolazi na slavu Svete Petke i mnogo često u Jaši. I sad ovo ispred crkve gledate, evo ove snimam vam prozor, jer iza tog prozora tu je deo gde se nalaze mošti Svete Petke. Znači ovo je sve dvorište i mi polako idemo kroz to dvorište. Znači ovde gde je prozor, dole ima, ne znam ko je sahranjen i tu oni poštuju jako, pale sveće nekom ko je sahranjen ispred crkve, videli ste to. I sada ovo su vrata gde se ulazi uvek da se pokloni moštima Svete Petke, nije bilo nikog, nije bilo gužve, mi smo evo došle, vrata su bila zatvorena, ja sam pokušala da vrata otvorim, računam ako su otvorena, otvorena, ako nisu, međutim vrata su bila otvorena i sada pogledajte, ja idem ovim hodnikom i nailazim na jedan prizor koji će, je mene šokirao, a koji će, to je mislim ono prvo na što sam naišla, da sam bila u šoku, ovo je crkva unutra, znači gde se uvek nalaze mošti Svete Petke u Jašiju. I sada pogledajte ljude koji spavaju na podovima, koji sede, koji imaju gde da sednu. Crkva u 5 sati ujutru je bila prepuna, prepuna ljudi, kao da je dan, kao da nije noć, u stvari ovo je već bilo jutro. I onda ja sam ovde stala, sad treba da preskočim ovu osobu koja je spavala ispred mene na podu. Prosto nisam znala šta da radim. Jednostavno sam stala tu i ovako snimala u čudu da vidim toliko ljudi od takvog ranog jutra. Nisam uopšte znala šta se znači dešava. Prosto, eto, snimala sam, stajala. I onda sam odlučila da krenem, da i nekako preskočim tu osobu koja je spavala na podu, jer tu, vidjet ćete kasnije, ljudi su spavali na podu na sve strane i niko na njih nije obraćao pažnju. To ćete sada vidjeti u produžetku videa, jer ove red koji sada vidite ispred, tu ljudi čekaju da se poklone ikoni koja je stavljena na mesto gde su mošti Svete Petke. I ljudi strpljivo čekaju u redu, samo što je ovaj red sada mnogo manji, ali strpljivo čekaju u redu da se poklone moštima Svete Petke. I tako sam ja stala u taj red, računam da se poklonim Svete Petke. U stvari i nisam bila sigurna zašto je red kada sam ovde naišla, te kasnije sam videla da je to ikona, vidjet ćete i vi u produžetku. Znači, u početku kada sam došla tu, videla sam taj toliki narod, ali i toliko ljudi u ovom redu koji čekaju i nisam znala. I sada sam ja, vidjet ćete, izašla iz ovog reda. Evo, uspela sam, eto, da nekako zaobiđam ovu osobu na podu koja spava i vidite koliko ljudi u crkvi spavaju, leže, odmaraju, čekaju, pričaju, ne znam, na sve strane ljudi. Prepuna crkva i hoću da vidim zašto je red, ako Sveta Petka nije unutra jer su je oni izneli van, zašto ovaj narod ovoliki u redu čeka red. Tu je bilo puno i monahinja, puno običnog sveta, puno mladih, puno starih, puno dece, znači bez obzira na godine, uopšte to je neopisivo koliko je tu ljudi bilo, svih mogućih generacija. I evo ja sam snimila taj red i evo shvatila sam da su oni stavili ikonu Svete Petke i da ljudi dolaze da se poklone ikoni na mestu gde su mošti Svete Petke uvek tu. Evo ja sam tu snimala i želim eto sve to da zabeležim. Evo pogledajte kako se ljudi dolaze da se pomole Svete Petke na njenu ikonu. I ja sam snimala ovu crkvu, prosto za mene je bilo neverovatno da evo ljudi ovako sede, čekaju, tu su sedeli. Evo pogledajte, ovo je ikonostas,
u crkvi Svete Petke u Jašiju, znači gde se nalaze njene mošti, trenutno nisu, jer evo vidite njena je ikona ovde, danas je njena slava 14. oktobar u Rumuniji, znači kod nas je 27. oktobra. Eto, samo pogledajte ove slike, jer ćete uskoro videti sasvim nešto drugo. Evo je Sveta Petka. I eto, ovo su stvarno divni, predivni snimci od ranog jutra u crkvi Svete Petke u Jašiju. Ovde, što vidite ovu kutiju, u nju se stavljaju koverte sa imenima za zdravlje i postoje ovde papiri i koverte, ispišu se imena, stave se u kovertu i stavi se dole. I evo ova devojka, kad sam ja prišla, dala mi je jedno parče bosiljka, jer kod njih je to mnogo važno. I sada mi smo izašli iz crkve da vidimo gde su mošti Svete Petke i naišli smo na ovaj prizor, predivni ispred crkve. Tu su njene mošti stajale desetak dana. Smo da nekako uđemo, nismo znali kako se ulazi do Svete Petke, međutim obezbeđenje je bilo veliko na sve strane i u civilu i policija i mi smo se vratile u crkvu da sačekamo u ovom redu i da se mi prvo poklonimo ikoni Svete Petke. Tu su i druge mošti nekog svetitelja koje vidite ovog trenutka, kojega oni strašno poštuju, ovog svetitelja. I evo ja sam snimila da to pokažem kako ljudi čekaju u koloni i ja sam naravno sačekala da se poklonim moštima ustari ovog svetitelja i ikoni Svete Petke na mestu gde uvek stoje njene mošti u crkvi u Jašiju. Evo, to je to mesto. Ljudi, ovo što mi doživljavamo u Jašiju, u Rumuniji, danas je slava Svete Petke i mi smo došle. Međutim, tražimo rejd. Još smo na kraju grada. Pogledajte koja grupa ljudi tu ide. 10 sati se čeka rejd. Ali ljudi prolaze u redu i danju i noću, i to već danima. Znači danima, danju i noću. Mi već smo pocrkale, verujte mi, došli smo u neki kraj Jašija. Još nismo videli tu liniju ljudi, ali mislim da sad vidim, pa ću da vam pokažem. Uglavnom, pola sata i više idemo peške. I samo pitamo, sve je zatvoreno, ja sad sam videla, sad ću vam pokažem, jedva hodam, jer mi nismo spavale cele noći, pošto smo putovale, samo smo otišli u hotel, ostavile malo stvari što smo imale i došle smo, videla smo da ispred crkve, gde se njene mošti nalaze, oni su iznešeni napolje, međutim, nema šanse, sve je zatvoreno, da mi uđemo. Znači, mi smo shvatile da ako mi hod njoj možemo da stinemo, da se pomolimo i poklonimo njenim moštima, mi mora da se priključimo u krugu tom koji kruži kroz ceo grad. Evo, sad ću vam pokažem. Pobićeno s auto. Evo, vidite, sad smo prvi put, znači, prelazimo i pretrčavamo na crveno. Evo, pogledajte taj red. Evo vidite, to je taj red i evo policija ima svuda, gde god je neka rupa, nema šanse da se uđe i da se nešto preskoči. Pitali smo nas to mesto da nas puste, međutim nema šanse i evo došli smo u taj, da vidimo red konačno. Idem, međutim, da li smijem da prođem? Idu kola, vidite. Če me neko ubija. Ovde, pogledajte koji je red. Znači, to je nevjerovatno. Sada, treba da dođem. Još ću da izgubim.
tu izgubim gas. Pogledaj koji red. Jao, sestro mila. Više od pola sata, 45 minuta peške, a? Sam išao da ovdje. Jao, vidite koji red. Ali taj red, ne, znate koliko je odavde daleko? Možete u Svete Medije. Znači, kaže čovjek da se 10 sati, ja snimam, da se 10 sati čeka. Da se čeka u red 10 sati. Da se poklonjeni možete. Međutim, nas dve smo shvatili, ali tako da to? Da ako mi... Ako mi... Ako preživimo ovo noć. Da, ali ako mi ne čekamo u red, mi nema šanse da se njoj poklonimo. Znači, ako ne uđemo... Pogledajte koliko dugo... Mi još ne vidimo kraj. Nema kraj. Znači, mi još nismo došli do kraja. Gde da stanemo najde ovdje, da se priključimo ovdje. Evo ga, ajde. Ajde, stani tu. Stani se, priključimo najde, ne vredi. Ne može da idemo. Stani ovdje. Evo ga, manastir. Pa nemoš ću preskočim traku, dođe vamo. Ajde. Jer ovo je kraj. Ne vidi se. Čak su... I sa bebama ljudi ovdje, pogledajte koja gužu. Po 3-4 u redu. Ovo je manastir iza. Znači to je, pogledajte, grad Jaši. Ali kraj se ne nazire. Da budemo! Daco! Mi to nema šanse da čekamo tolike. To je zgužvano. Što bi se sada se vratim nazad, nema šanse. Pa znam, ali to nemoguće da čekamo tolike reze. Da će Bog i Sveta Petra da će mi čekati dok je god. Šta da radim? Zato smo i došli. Znam. Kada smo krenuli? Ja sam ti odmah rekla tamo. Šta smo trebali da radimo? Da smo ostale tamo gdje su one bake. Da smo bili lepo na liturgiji. Da. I onda bi nas nekako pustili. Šta misliš da uzmemo taksi i da odemo tamo? Gdje da ide sam? Evo tu negdje. Pa gdje ima taksi? Pa će pozovemo. Da nas odveze tamo i da budemo na liturgiji, jer ovo stvarno... Mi još nismo došli do kraja. Kaže, hvala Bogu, izcivljivali smo je. Ako uspemo ovo 4 dana. Da. Ja mislim da je on rekao danas i sutra. Da. Znači... Mi ovo i ponedeljak. Neće biti. Da. Sad nađem taksi. Da. Evo tu ima bus. Sad ćemo da vidimo. Da se nađemo mi da odemo tamo da budemo liturgi. Da se zmolimo, da poslušamo. Ma sluše, nema. Ode mi ništa nema. Ne. Da popadamo stvarno dole, da nam vozi liturgi. Znam ja. Ne, to je stvarno svaka čast. Mi... Tu smo, bitno da smo tu. Da. Da. Što kaže lepo ili da liturgi bi tamo. Jes. Jer mi nismo spavali cijele noći, mi ne možemo da izdržimo. To do večera znaje bismo prošli. Nema ga još kraj. Čekaj, da vidim ja da mogu da pozovem Uber. E pa nemaš Uber moj. Pa nemam internet. Internet nemam. Da pitam nekog policajca, pogledaj. Evo ti policajca. Vidi, sad smo došli, još ćemo čekati. Nećemo. Pa gde je red, gde je kraj? Evo tu. Kako ti kažeš? Ne znam, ja ne vidim više ništa. Kako ti kažeš? Evo došli smo do kraja sad. Da vidimo da li je ovo kraj reda. Znači, verujte mi, da je to na sat i po peške od crkve Svete Petke, gde su njene mošti, izložene, da je to sat vremeno tuda, sat i po. Sat i po smo pešačile da bi došle na kraja ovog reda. To je nešto možda kao od Kruševca do Paraćina. Joj. Stale smo znači na kraj. Ajde. Samo, ajde sad razmisli. Kako ti kažeš, ja tako ću da te poslušam. Mi smo ušli u red. Međutim, ovo je presek neki bio... Ovo nije kraj. Tu je neki što napravljeno ulica ili ne znam šta. Znači, još je red dalje. Mi smo ovdje stale i bio je tu policajac. Neki ljudi je vratio nas, nije video. Uglavnom...
Nu am fost la fratele meu. Ovako izgleda. Još je znači noć, pogledajte. Sviće. Kada smo ovdje stale, čak smo shvatile, kao što sam rekla, da nije kraj reda. S one strane smo vidjele ljude, grupe. U stvari, ovaj red u kome smo mi kruži, ide pravo, pa preko onog mosta gde smo mi, malo pre sam snimala odakle smo došle, i s one strane reke, to što vidite s one strane, mi treba da idemo s ove strane reke, preko mosta, i s one druge strane se kruži. Da, 20 godina dolazi na ovaj dan. U Svetu Petku nikad nije videla veću gužvu. I kažu, kada su ovako velike gužve, kad narod ide u crkvu, kaže da se nešto veliko sprema. Što mi ne sumnjamo, ali to smo čuli na ostrugu, to čujemo i ovde. Da vam kažem što nije bez razloga da toliko narod hrli u crkve. Sve s razlogom, što kaže Daca. Evo, ja sam sad ukapirala i da vam prikažem. Znači, ovo je red ispred. Evo, policija dolazi da prvo pomoć, neko pa unese za. Znači, evo, već sviće. Međutim, mi moramo da idemo na taj most. I okolo taj red ide, pogledajte s one strane. Znači, mi sve tu moramo da idemo, ali to smo mi već tek na kraju grada. Znači, vi koliko ima? Do tamo. Kao što sam rekla, ljudi koji kaže izgubili svoje babu, ona kaže 20 godina dolazi, nikad nije bio veći red. I bez obzira na toliko naše pešačenje, pošto smo stale u red, na kraju tog reda da čekamo, mi smo odlučili da se vratimo u crkvu, da budemo na liturgiju i da probamo neki drugi način da uđemo, ili jednostavno, ako ne budemo mogli da čekamo, neki čovjek nam je rekao da je čekao 22 sata sa svojom ženom i da se mnogo dugo čeka, a mi smo tamo došle potpuno nespremne, mi čak nismo imali ni vodu, mi se nismo poneli, ljudi su poneli hranu, ljudi su se spremili da dođu da čekaju u red. Mi nismo dovoljno bile ni obučene jer je jutro, hladno je pored reke. Tako da smo se mi vratile u crkvu i sada, evo, to vam snimam, da posle našeg izlaska iz reda vraćamo se u crkvu. Pored svih problema što nismo bile spremne, znači nismo imale vodu, nismo imale hranu, nismo bile dovoljno obučene, mi nismo ni spavale cele noći i tako smo mi odlučile da se vratimo u crkvu. Bile smo malo u crkvu, gledale, evo, Svetu Petku tu kako smo mogle, sve je bilo ograđeno, policija, čuvari, stražari, ograde, znači nema šanse, ptica ne može da uleti unutra. I onda smo mi odlučile da će da budemo malo na liturgiji koja se održava u gradu, na ulici. Kao što možete vidjeti, na sve strane ograde, ali ljudi su znali program, tačno koliko sati šta počinje, i oni su se okupljali ovde na ulici, u centru grada, ispred crkve, gde je ovde namešteno, gde će se održi velika svečana liturgija, gde su bili svi, vidjet ćete, mitropoliti, patrijarh rumunski, sveštenstvo, nema ko nije došao ovde, i ljudi su se okupljali u ogromnom broju i to uskoro nije moglo da se prođe ulicom koliko je tu naroda bilo, i liturgija je počela. Liturgija je počela zvonjenjem zvona koje je odjekivalo u jašiju. Pogledajte prepune ulice, malo poslušajte pa ću da nastavim sa pričom. Gracias.
Kao što sam rekla, evo vidite, oni dolaze, svo sveštenstvo, kasnije u produžetku ima video, ja sam mnogo snimila, imam preko 10 minuta, nego prosto nisam sigurna da li, ako to želite da vidite, ja mogu da stavim u posebnom videu kako izgleda ta liturgija. Uglavnom, oni su imenom najavljivali svako ko je došao, koji mitropolit, iz koje crkve, iz koji gosti, iz koje države su došli, i mnogo, znači, sveštenstva je bilo na ovoj liturgiji. Liturgija je bila svečana, velika, dugačka, trajala je, prelepa je bila, i mi smo ostale tu jedno određeno vreme, ali smo se uvek vraćale Svetoj Petki. Episcopul Devei și Bunedoarei, pentru preasfințitul Părinte Ieronim, Papără mântuiește, miluiește și ne păzește. Svuda je bilo mnogo naroda, svuda se čekalo da se kupe sveće ili da se upale sveće, ili gde god, dvorište je bilo prepuno ljudi. Milioni ljudi je čekalo. Ali mi smo se uvek vraćale, dolazile, kako da se poklonimo moštima Svete Petke, kako da dođemo do nje. Evo ovde dok gledate unutrašnjost dvorište Patrijaršije, ima prelepa ikona na ovoj zgradi, Sveta Petka, pogledajte kako je lepa ikona. I sada smo došli ovde, ispred nas je Sveta Petka, ali ne možemo da dođemo do nje. To je ograda, to je obezbeđenje na sve strane, ne može ptica da uleti. I evo vidite ovaj policajac kako nosi ograde, još duplo postavlja, 2-3 reda ograde, znači nema šanse da se dođe, da se prođe unutra, jer kao što možete da vidite, pored Svete Petke je ogroman red, i to nije jedan red, to ćete vidjeti u mojim videima i u ovom i u sledećem, u produžetku, da ljudi stoje po 3-4 u redu, nije red jedan iza drugog, nego po 3-4 ljudi u jednom, 3-4 reda može se reći, jedan pored drugog stoje. Tu su ogromne kolone, znači mi smo tu malo stajale, nadajući se da će negde nekako moći da uđemo, međutim nismo ni shvatale, u stvari videle smo taj red koliki je, ali nismo ni shvatale da to nema šanse. Ono što je bilo interesantno, vidjet ćete sada, reću vam ovde, vidite na slici je Sveta Petka i Sveti Andrej Kritski. Njegove mošti su doneli ovde Svetog Andreja Kritskog, njegovu ruku koja se nalazi pored Svete Petke, zato je on na slici ovde i takva ikona je napravljena, Sveti Andrej Kritski i Sveta Petka, i prodavala se ta ikona jer su njegove mošti donete. Smatra se, i ne znam koliko znate, pričat ću vam o Svetom Andreju Kritskom u nekom od sledećih videa, ali važno je znati da je on veliki svetitelj, čudotvorac, koji je progovorio sa 7 godina, sa 14 godina se zamonašio u Jerusalimu, ali je posle otišao u Carigrad i iz Carigrada je na Krit bio sveštenik i mitropolit, i tu je i preminuo, i njegova mošti se nalaze u Grčkoj i ova ruka je doneta. Kažu da su mošti čudotvorne i da je tu bila, ovdje je bila ogromna snaga svetaca, znači Svetog Andreja Kritskog i Svete Petke. To je bilo nešto neopisivo. Znači, u ovom delu mi nismo uspeli da uđemo, otišli smo u hotel da spavamo jedno sat, dva, da se odmorimo, i posle podne oko 3 sata smo se ponovo vratile u crkvu, gde počinje nešto neopisivo što ćete vidjeti u sledećem videu. I sve ovo što je do sada za nas, što sam prikazala, je bilo stvarno neopisivo, ali ono što ćete vidjeti u sledećem videu, mislim, teško da čovjek može svojim umom da zamisli da može da se tako nešto desiti.